vas dvoje. Ovo mora da se zabeleži, to su uspomene. Koja nam je ovo po redu? Ekipa! Toliko o našim uspomenama. Opustite se, ljudi! Imam Capture, sve je sačuvano. Tvoje uspomene su uvek na sigurnom. Svim Telenor korisnicima poklanjamo Capture. Sačuvaj sve fotografije bezbedno online i pristupim se bilo kog uređaja preko svog privatnog naloga. Telenor, razlika je u mreži.